Poštovani gledalci, dobro večer. Ovo je emisija Politikon televizije Palma Plus. Ja sam Stevo Grikinić, a večerašnja centralna tema je može li se u Srbiji primeniti italijanski model tužbe protiv NATO pakta i šta se sve dešavalo 99. i kako to izgleda iz ove perspektive. Moji i vaši večerašnji gosti su pukovnik Ljubinko Đurković, komandant obrane Košava 99. godine. Dobro večer, pukovniče. Dobro večer. I advokat Srđan Aleksić. Dobro večer. Dobro večer. Ajde da krenemo od vas, pukovniče, dakle, kad sad iz ove perspektive se vratimo u 99. godinu, vi ste bili komandant obrane Košara, kako vas to sada čini? Je se moglo nešto drugačije? Slušajte, posle bitke svi su generali pamet. Tako je. Sigurno da bi možda nešto drugačije. Međutim, ono što srpska javnost i šire znaju da Košare je iznuđena bitka, da. Zato što u strateškim planovima ni operativno-taktičkim nije se predviđalo da glavni pravac kopnene invazije baš bude na tom prevoju koji ne zadovoljava taktičko, geografske i topografske karakteristike za takav napad. Međutim, ono što isto treba da znamo da je naše komandovanje od vrhovne komande do najnižih nivova komandovanja komandira odelenja je za nekoliko sati vrlo vispreno preduzelo mere i postupke i radnje i da odgovori na takav izazov napad NATO pakta. Tačno je da u prvom ešalonu su bile snage terorističke vojske, ešalonirane u vojne formacije, brigade, tri brigade napadalo na tom pravcu, ali instruktori na nivou četa su bili NATO oficiri, a drugi ešalon je činila druga pešadinska divizija albanske vojske, doduše mirnodopskog sastava. To govori da je smanjeno brojno stanje, negde oko 7-8 hiljada ljudi sa svim borbenim efektivima. I normalno u rezervi je bile su NATO snage. Tako da, sa tog aspekta danas, da je nego određene meri zatajio obeštojni izviđački rad, da smo mi to morali da na neki način unapred znamo i da blagovremeno postajemo odbranu za sprečavanje invazije. No, međutim, rekoh i ponovo, ne pohvaljujem, nego dočaravam i uveravam srpsku javnost da osposobljenost i vojnika i podoficira i oficira na svim nivoje bio na tom nivou, da je svojim znanjem, umećem i osposobljenosti svog sastava moglo da odgovori. I ono što je najvažnije, a to je u genetskom kodu srpskog vojnika, srpskog oficira, da su imali snage, moralne, hrabrosti i ljubavi prema otadžbine da daju svoje živote, da poginu, a da neprijatelj ne osvoji teritoriju. Da, i treba reći da su imali podušku vazdušnih snaga. Da. Ako hoćemo da poredimo to, mi smo za njih trebali da budemo minorni ili zanemarljivi cilj, zato što su oni u efektivima tehničkim bili 700 puta jači, u ljudskim efektivima negde oko 600 puta. Na samom terenu oni su bili 15:1, imali su prednost, znači 15:1. Ali su sve druge borbene efektive imali kao na celom prostoru prema Srbiji na raspolaganju. Gospodine Aleksić, ovo je vrlo važan uvod za sve ovo što ćemo kasnije da pričamo i ono zašto ste vi zapravo ovdje u studiju televizije Palma Plus i tema jeste italijanski model tužbe protiv NATO-a zbog upotrebe bombi sa osiromašenim uranijom. Dakle, dokle smo mi stigli? Pa ovako, ja sa gospodinom Anđelom Tataljom, to je advokat iz Italije, ja se nadam sledeći put bit će vaš gost u emisiji. Vrlo rado, da. I da ga pitate o svemu i da vaši gledalci mogu da kontaktiraju sa njim. To je čovjek koji je jedini na svetu uspeo da dokaže uzročno-posličnu vezu. Znači, on je u 181. predmetu koji vodi pred italijanskim sudom, on je došao do vrhovnog suda, dokazao uzročno-posledičnu vezu, a preko 500 predmeta ima u radu. U Italiji 7.500 vojnika je obolao od kancera. Govorimo o balkanskom sindromu. U Bosni i Hercegovini 95. godine Hadžić je ostalo kada je prvi put upotrebljena municija sa osiromašenim uranijom i Kosovo i Metohija gde su italijanski vojnici, veliki broj njih je došao i bio na smeni. Oni su bili boravili na Kosovu od 1-3 meseca i razne predstavnici misije. Svi ljudi kad su se vratili u Italiji, do danas njih je 7.500 obolo. Radi se o velikom broju. Gospodin Anđelo Tatalja ovaj postupak vodi u Italiji već 20 godina. On, kad je startovao u Italiji, to je bila nemoguća misija. Imao je protiv sebe državu, NATO pakt i svi su govorili da apsolutno ne postoji uzročno-posledično. Nema šanse. Da.
ali on je verovao u te ljude, video je mlade vojnike, radi se o mladim vojnicima, to su ljudi od 25-30 godina koji su bili zdravi, što se kaže u vojsku ne može čovjek koji ne prođe sve te testove, a posebno kod njih na 6 mjeseca lekarski pregledi i mnogo je lako dokazati da ti ljudi, kao što kod nas pokušavaju, previše pušimo, previše jedemo slatko, razne stvari, ovi ljudi koji su, da kažem, NATO lobby, koji govori da apsolutno uzročno posljedična veza ne postoji. Uzročna posljedična veza postoji. Ako kažemo Italija, zemlja kolevka demokratije, kolevka prava, rimsko pravo je odatle, potiče i sve ovo danas što mi radimo, znači koreni vučemo odatle, da apsolutno njihov vrhovni sud je stao na stanovište da postoji uzročno posljedična veza. I gospodin Anđelo Tatalija kaže meni da mi imamo duplo manje vremena, znači mi možemo sa mnogo manje energije da dokažemo ovu našu pravnu borbu, a to je da osiromašeni uranijum koji je bačen na Kosovo i Metohiji, radi se o 15 tona osiromašenog uranijuma. 15 tona osiromašenog uranijuma, znači govorimo deo juga Srbije, Vranje, repetitor Pljačkovica i 4 sela, i na Kosovo i Metohiji 90 mesta koja su bombardovana osiromašenim uranijumom i 4-5 mesta, ako govorimo Borovec, Reljan, Buštrenje, to su ona mesta gde je naša baza jug. Dobro. Znači ona je bombardovana osiromašenim uranijum i to je NATO pakt, kad su ih, da kažem, naša država tražila od njih dokaze, oni su nam to rekli. Što znači, ispod 44. paralele, a to je negde ispod Jagodine nadalje, gore Srbija nije bombardovana osiromašenim uranijum, ali gore Beograd, Novi Sad, Barić i ostalo, hemijska postrojenja, gospodin pokudnik zna šta znači, postrojenja koja imaju u sebi hemijske elemente koje su opasna u ratu, to je 100% zabranjeno da su potrebi, da se bombarduje takva postrojenja. Oni su čak postigli da bombarduju rafineriju Azotar u Pančevu. To je ogroman, mogli su da budu žrtve, ogromne ljudske žrtve, nego naši ljudi su to sve povukli, taj opasan materijal i tako dalje. Ali ono za što smo mi sigurni u uspehu, i to je da dokažemo uzročno posljedičnu vezu, je osiromašeni uranijum koji je bačen dole na Kosovo i Metohiji. Odakle nam dokazi, odakle nam je lakše kod nas? Lakše je zbog toga što mi imamo presudu iz 2004. godine, kada su suđeni čelnici NATO pakta i neki predsjednici država, od Billa Clintona pa sve do Javiera Solane, koji su učestvovali u jednom zločinačkom aktu, to jest oni su učinili zločin protiv mira, što znači oni su jedan takvo krivično delo koje uopšte ne zastareva. Mi tu presudu imamo. Dolaskom DOS-a na vlasti ta presuda je ukinuta, ali nisu pravosnažno oslobođeni, što znači svi rokovi zastareli su prekinuti i to je dobro što imamo takvu presudu. Onda imamo tužbu pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu, gde su svi ti dokazi koje iz tog predmeta, a u stvari naša vojska, policija je sve prikupila, sve imamo skoro sve materijalne dokaze da dokažemo uzročno posrečnu vezu. Imamo tačno navedeno u koliko sati, kada je koji objekat, ako govorimo o ovoj 90 mesta na Kosovo i Metohiji bombardovano, naša vojska je posle rata izvršila dekontaminaciju jednog dela, izvršila merenje, da je preko 100 puta veća radijacija je dole bila na jugu Srbije, pošto naša vojska je mogla na jugu Srbije, u Kosovo nije mogla, ali pretpostavlja se da je tamo 5 puta više i opasnija situacija za život, pre svega naših građana koji dole žive, a i za život ovi ljudi koji dole žive, što znači da mi imamo apsolutno sve dokaze na raspolaganju da pokrenemo postupak, jednu tužbu protiv NATO pakta, jer NATO pakt je svojim činjenjem prekršio prvo povelju Ujedinjenih nacija, član 5, gde se zabranjuje da bilo koja organizacija, bilo koja država napadne neku drugu državu bez odobrenja Ujedinjenih nacija. Oni nisu čak traženi odobrenja Ujedinjenih nacija. Onda mnoge međunarodne i Haške konvencije, zna gospodin pukovnik, šta to znači iz ratovanja, zabrana municije koja izaziva dodatnu patnju naroda i ljudi. Znači, sve to što su oni uradili, oni su mogli konvencionalnim oružjem da postignu taj cilj. Nema potrebe da vi bombardujete Vranje, repetitori za Vranje osiromašenim uranijom, 2,5 km od centra grada, ulica, ljudi. Ta uranijum, Niš, da ne govorimo o kasetne bombe koje su apsolutno zabranjene i upotrebljene su na civile,
ne na, mi ne govorimo da su bombardu, čak i ja mislim da su dodatno patnja i za rat na terenu, ja nisam stručnjak za vojno pravo. Izvinite, da čujem pukovnika, vas pitan kao oficira. Da. Znači, mi smo se borili protiv jedne sile, protiv agresora, koji je mnogo jači, ne znam koliko hiljada puta jači od nas. I uz to sve su upotrebljavali to što su upotrebljavali. Ja uvažavam ovaj napor i da ne kažem inicijaciju gospodina Aleksića i tačno je gospodine i ja već duže vreme radimo na tome, čak ja sam na jednoj tribini i to gospodin zna, doduše sa nama je bila gospođa Dana Grujičić koja je pokrenula parlamentarnu komisiju i ne znam u kom stepenu ona radi, a ona bi trebala da bude okosnica svega ovoga o čemu večeras pričamo. Ali hoću da vam kažem da već je napomenuo gospodin Aleksić sa tog pravnog aspekta povelju 5, ali je NATO pakt, odnosno zemlje članice su izvršile i genocid i ekocid prema Srbiji. Genocid zato što su upotrebili osiromašeni uranijum čiji je period raspada 4,5 milijarde godina. Znači sve naredne generacije na tim prostorima ako se ne izvrši odnošenje tog smeća, a znamo da nije ponašto na teritoriji Kosova i Metohije, to smeće uklonjeno i imamo argumente da su pune skopske bolnice građana sa Kosova i Metohije upravo zbog kancera i to ne nekoliko puta nego 200 puta u odnosu na period razboljevanja pre rata. Tako da vojnički mi smo prvo nismo očekivali ili nije bilo razloga da upotrebljavaju takvu municiju sa osiromašenim uranijumom kao i ni kasetne bombe. Ali kada su to upotrebili, mi smo uspeli da primenimo mere zaštite u onoj meri koje su bile nama raspoložive. Ali naravno bili smo na tom prostoru jedno duže vreme posle toga, tako da je većina, 33 vojnika iz moje jedinice, odnosno sa Košara, je preminulo posle rata upravo zbog kancera koji im je nanesen u tim efektivima, odnosno posljedicama od municije sa osiromašenim uranijom. Tako da, ovo što se faktički bori sada, ja obično znam da kažem da Košar je bitka koja traje i ovo je dokaz, znači samo u drugim sredstvima, na drugi način, drugom metodom, ta upornost i želja da gospodin Aleksić dokaže i postigne određeni cilj pravni i nadoknadi mogućnost da se eliminiše prvo to uranijumsko smeće, a onda nadoknadi ljudima za ono što su izgubili. Međutim, naša zajednica, odnosno država, vlast, mora da prati njega, da prati tu parlamentarnu komisiju i sama da uzme učešća da se kompletna materijalna šteta kao ratna odšteta nadoknadi, koja je sada u prvi mah tom tužbom procenjena na 100 milijardi, a možda je ona i nešto veća, i da se na osnovu, prvo, život i zdravlje se nisi čim ne mogu platiti, ali da se nadoknadi i da se smanji mogućnost da buduće generacije nose te posledice. Da, ali što sam da vas pitao, koga tuži i pred kojim su? Pa ovako, mi, znači, ljudi koji su oboleli od kancera, govorimo pre svega ljudi koji su oštećeni, jedino mi možemo tako. Naša država je pokušala pred Međunarodnim sudom pravde u Jugoslaviji, našli su način kako da zaobiđu. Smatrali su da Jugoslavija u to vreme, SRJ Jugoslavija nije međunarodno priznata i ta tužba nije mogla da prođe pred Međunarodnim sudom pravde, gde smo tužili za genocid i gde su dokazi baš ovi o kojima govorimo sada. Ali gledajući kako je gospodin Tatalja postavio tužbeni zahtev, znači moramo italijanski model, ne treba da tražimo neki drugi model, kada već imamo koji je dao rezultate u zemlji koja je članica NATO pakta. Šta znači? Italijanski vojnik koji je oboleo i bio 3 meseca na Kosovu i Metohiji, vratio se. Postoje nekoliko kancera koji su vrlo agresivni, koji i nauka je dokazala da utiče osiromašeni uranijum. Pa ja sam i ovako čisto naveo da bi naši vojnici koji su boravili na Kosovu i Metohiji, naši građani koji žive dole na Kosovu i Metohiji i na jugu Srbije, da bi razumeli. To je kancer štitne žlezde, Hodgkin limfomi, non-Hodgkin limfomi, leukemija, koja je strašno. Rak bubrega, rak pluća, rak mozga, multipla skleroza, rak želuca i creva, rak kostiju, rak kože i rak usta. To su najznačajniji, znači ono što je gospodin Tatalja u Italiji dokazao, putem veštaka onkologa, putem veštaka, u Italiji imate institut za nanotehnologiju. Pošto su mu osporavali to, on je uspio da dokaže da iz krvi se izvuče prisustvo teških metala i osiromašenog uranijuma.
a to znači moćni mikroskopi koji postoji iz tu za nanotehnologiju pri La Sapienza, to je rimska bolnica centralna, univerzitetska bolnica, i gde ja sam čak i bio da vidim i razgovarao sa tim lekarima koji hoće i nama da pomognu. Znači, oni utvrđuju prisustvo teških metala. A šta znači, kako dospevaju ti teški metali i česte tog osiromašenog uranijuma? To su mikro, nano česte, nevidljive golim okom. Kada projektil sa osiromašenim uranijum koji ima 300 grama udari u neki tvrdi metal, u tenku, bilo šta što je tvrdo, stvara se temperatura od 3000 stepeni do 5000 stepeni. I kad se stvori ta temperatura, tu su sitne česte metala i osiromašenog uranijuma, one se vezuju, one su negde u vazduhu, to padne u vodu i vi pojedete, popijete vodu, jedete hranu dole na Kosovu i Metohiji, naši borci su bili, znači živeli tu, i vi dođu u kontakt za taj osiromašeni u vaše telo. Kada dođe osiromašeni uranijum sa tim teškim metalima, on se taloži u meka tkiva i tako dalje, ostaje u organizmu, onog momenta kad vama padne imunitet, a to može se desi za 2, 3, 5, čak i neki kanceri posle 20 godina. I opasan je taj osiromašeni uranijum, što može, i kad nam se deca sad rađuju, prva, druga, treća generacija, da bude sve okej, ali narednih 800 godina imamo problem. Da dolazi do mutacije gena. Da, i sad, ko tuži koga? Tuže, znači tuže svi naši borci koji su bili na Kosovu i Metohiji. Pojedinačno? Pojedinačno, evo, bili su njih 33 umrlo od kancera. Iz vaše jedinice. Za njih znamo da su boravili na Kosovu i Metohiji, na toj i toj lokaciji. Imamo lokacije gde je upotrebena municija sa osiromašenim uranijom, tačno znamo paralela, tačno znamo mesto. Znači, on je u istoj situaciji bio kao taj italijanski vojnik kad se naša vojska povukla, mahom su Italijani došli, Peć, Prizren, Košar i ostalo, gde je najviše bombardovano osiromašeno uranijum i oni su ljudi najviše tu propatili. A zašto su propatili? Nisu imali adekvatnu opremu, nisu imali adekvatne rukavice. Tu je postojalo jedno zlatno pravilo da ne smete da priđete, znači to su kasnije oni dobili ta informacija. Italijanskim vojnicima to nije rečeno unapred, jer njihove majke sigurno ne bi pustile svoju decu da učestvuju u jednom nuklearnom ratu, u jednom atomskom ratu, da su znali šta će da se desi na Kosovu i Metohiji, koja će biti municija upotrebljena. Čak i naša, evo, i mi nismo verovali da neko može to da uradi, da ne razmišlja, jer smo mi u Evropi. Ta municija sa osiromašenim uranijumom, ona je negde u zemlji, pogledajte, taj metak kad udari u tvrd, znači u metal, on eksplodira, ali kad udari u zemlju, on je negdje između 20 do metara u zemlji. On, 20 godina je prošlo, on korodira, on zagađuje nam podzemne vode, a podzemne vode zagađuju reke i došli smo do zagađenja Dunava, čak do Crnog mora, da veliki broj Rumuna umire, jer najveća žitnica je dole u delti Dunava i Evropljani sada umiru zato što jedu tu hranu koju su polako oni zagadili. I svaki taj čovek, svaki taj vojnik, svaka naš građani koji živi na Kosovu i Metohiji može da se obratimo, da tražimo od NATO pakta, jer je on upotrebio municiju. Znači, on je izvršio činjenje. A kome se mi obraćamo? Mi se obraćamo našem sudu. Našem sudu, evo ovako. Ja sam razmišljao da podnesemo 5 tužbi. Jedna u Vranje. Zbog čega u Vranje? Jer u Vranje imamo najveći broj, tu je bombardovano osiromašenim uranijumom, a ja ne bi, to kaže gospodin general Petković, ne bi bio iznenađen da ovim velikim krstarećim raketama koje su gađane, Srbija, evo, imate Jagodina je gađana tako 14 puta, 34 projektila, Paraćin je gađan 7 puta, 43 projektila, Ćupra je gađana 12 puta, 60 projektila. Ne bi ja isključio i da te velike krstareće rakete u sebi barem nemaju 20-30 kg osiromašenog uranijuma zbog pravca, zbog prodorne moći i sve, gospodin pukovnik zna to i sa vojne strane kako je, da bi zbog velike prodorne moći gađane su razne stvari. I svi ti ljudi koji su oboleli i koji smatraju, koji možemo da dovedemo uzročno-posrečnu vezu, znači podneli bi jednu tužbu u Nišu, jednu tužbu prvo u Vranje, Niš, Kragujevac. Zašto Kragujevac? Kragujevac je ova teritorija, imate bombardovanje u Zastave, fabrike Zastave, tako je, tako je. Piralenije i Sureo, jedan litar zagađuje milion litara kubnih vode. To je strašno. Gađali su fabriku i namjerno su gađali gde bi nam najviše postrojenja za električnu energiju, da bi nam struju, da bi nismo imali struju, znate sami šta se tu dešavalo. Znači, jedan u Kragujevac, Beograd i Novi Sad. Prvo bih hteo da vidim kako naš sud razmišlja o tome. To je jedna malo složena i malo... Koga tužimo? Tužimo NATO pakt. Ne pojedinačnu državu, nego celu organizaciju. NATO pakt, celu organizaciju, i smatramo da pojedinac je oštećen
imamo, znači uporedimo sve to, uparimo sa italijanskim presudama, dostavimo dokaze i ja mislim da bi sudu našem olakšali taj postupak da dokažemo uzročno posljedično. Šta vi ste vi osim ovome? Da li tu ima temelja? Ima temelja i ima smisla, ali opet kažem da se ne prepusti pojedincu zato što je to napravljen veliki posao. Mora iza toga stati apsolutno država, inače to je dokazivo i dobro je, za ovo nisam znao, iskreno da budem, nismo se umeđu vremenu vidjeli, gospodin Aleksić i ja. Cela Srbija ima pravo i treba. Ta prašina, ona se prenosi, ako je strujanje vetra, bez obzira gde je projektil pao, ona ide ne znam koliko, skoro stotina kilometara i može da nanese štetu, odnosno da zarazi i lice koje udiše. A drugo, napomenuli smo na početku, oni su bombardovali hemijska postrojenja, taj ekocid je upravo doprineo da se razviju ta kancerna oboljenja. Znači ovo ima utemeljenje da cela Srbija, e sada, tu treba apelovati na naše stručnjake, radiologe, onkologe, da iskreno da budem radi realnosti dokažu ono što je stvarno nastalo uzrok i posledice. To je znači najbitnije za sud, a sudovi ne bi trebali, rečeno narodnim rečnikom, da se ustežu libe, nego da upravo traže te dokaze i bezrazložno da donesu presude. A tačno se zna, a ponaravno u planovima NATO pakta, a i naši obaveštajni strukture i komandne strukture, znaju tačno na kojim područjima koja zemlja je sa svojim pilotima, odnosno čija je zona bila tu. Tako da, tuži se NATO pakt. Ali nadoknadu će vršiti ona zemlja, članica NATO pakta koja ima posledice, odnosno koja je izazvala posledice svojim delom. Da li ste Popovića nakasnili na tim okolnim stolovima i kasnije ga u svojoj karijeri? Da li ste imali neki kontakt sa nekim iz NATO pakta oficirima? Ja se moram, mislim, ako je to zapravo, sa 2,5 godine vodio za sektor C, odnosno sever, kontakte sa NATO oficirima koji su razmešteni u ove brigade, multinacionalne brigade. I ja sam razgovarao, ali znate kakav je njihov pristup? Oni, to je, da vam pravo kažem, neki francuski model komandovanja. Znači, on će sve da vas sluša, vrlo elegantno, vrlo pažljivo, sa velikim uvažavanjem. Ali kad ga konkretizujete neko pitanje koje je van protokolarnog dela razgovora, on će kaže, ne, ja to moram pitan svoju pretpostavljenu komandu, ja o tome nisam. Nemam šta o tome. Evo, ja ću jednu pošalicu, ako ima vremena. Ja sam jednom sa svojim pregovaračkim timom bio u Novom Selu, na domak Prištine, odnosno Vučitrenu njihovoj bazi, Francuskoj, i tamo je stvarno bilo fantastično, da čekao, zaboravio sam ime generala, menjali se svaki 6 meseci, za razliku od nas, mi smo trajno, eto, naši koda jeste. I mi smo obavili te razgovore, čak smo dogovorili tog dana zajedničke patrole po prvi put da duž administrativne linije patroliraju, znači snage KVOR-a i naše zajedno, što je to bilo tada skoro nezamislivo, da se razume, jer ipak smo mi neprijateljske vojske. Ja sam, i normalno protokolno su oni meni ispratili, ja sam ulazio u letelicu, u helikopter, i onda jednog trenutka, eto, lepršave moja narav, ja sam izašao iz helikoptera, on je pitao kao, šta je pukovniče sad? Nećeš? Ja rekao, samo još se nismo dogovorili kada ćete da predate bazu meni, pošto sam ja komandant 125. je bio herojske, a to je zona odgovornosti herojske. Jo, nemojte to, to je političko pitanje, nemojte to mene da tražite. On je toliko to ozbiljno shvatio, ali zna da o tome ne sme ništa da kaže, razumete? On je mogao i on u pošalici da kaže, pukovniče, polako, tek smo došli, tako da je, što bi ja njemu odgovorio. Tako da kod njih ta hijerarhija tako je, da ne kažem, ono što bi se rekao, oni bez ustručavanja... Ne iskače niko. Ne iskače niko, bez obzira što on ima svoje mišljenje. U nekim slobodnim razgovorima, ja sam sa nekima, recimo, sa Česima sretao posle toga u Beo, oni su, ali su posle toga, kad su slobodni građani, kad nemaju nikakvu obavezu, oni su bili apsolutno na našoj strani, odnosno podržavali, ili su se kao navodno uverili drugačije, što je tačno. Oni su dobijali udžbenike, odnosno priručnike, kako da se ponašaju i karakteristike Srba. Oni su, znači, nas videli kroz ono što je njima prezentovano. I proučavali. I proučavali. I još samo da dodam, sigurno da zna li je, ispustio da kaže, samo italijanski kontingent nije dobio uputstvo za ponašanje na terenu u okolnostima
gde se dejstvovalo sa municijom, sa svemašenim uranom. Samo italijanski kontingent. Nemci su dobili, Englezi su dobili, Francuzi su dobili, Amerikanci su dobili. Ali oni su bili dole, su bili dečane. A ovo što kaže gospodin Alek, taj zagranični deo, a nažalost planinski deo, je najviše bombardovan upravo zbog ovoga što priča da je cela Srbija, zato što je to, ono što kažu, prvo najbogatiji basen vode u Evropi, u prokletijskim tim, da ne kažem, šupinama, a onda slivovima se to sve ide prema Moravi, nažalost, i cela Moravska Srbija i uporište ovo što predlaže gospodin Aleksić, ali to mora da bude državni projekat na čijem čelu neka se stavi Aleksić, pošto je ovo već usluži. Ali i to je nebitno, to se slaže sa vama. Bitno je ostvariti državni cilj, ali obzirom da je čovjek već usluži u suštinu, formiti oko njega državnu komisiju, državno telo koje će izneti taj teret. Evo, samo da kažem. Ja sam srećan što je naša država formirala komisiju koja utvrđuje uzročno-posledičnu vezu. Naša skupština je to formirala pre 2 godine. Da, jeste. Što znači da ova tema nas boli i da je ova tema istinita. Znači, ako su italijanski vojnici to dokazali, nema razloga da mi za naše građane, čak i građane Jagodine, koji je obolio od ovih bolesti, ako utvrdimo, ako to dokažemo, uporedimo to, to nikak problem nije da se odnese krv u Italiji, da se utvrdi da li prisutnost teških metala ima i da utvrdimo 100%. Razumete? Da je to. Zašto mi ne bi tražili naše pravo? Ovako, ja, moj nastup je ovo što radimo. Mi nikog ne mrzimo, niti imamo protiv koga loše nešto govorimo. Mi tražimo, onaj ko ti pričini štetu, dužni da je nadoknadi. To je staro pravilo iz rimskog prava. Mi samo to tražimo. Štetu, a ono što je malo pre pukovnik rekao, prva i osnovna stvar je da se očisti tih zaostali granate i te mine koje su negde u zemlji dole na jugu Srbije. Pričamo za jug Srbije, a za Kosovo da ne pričamo koliko to mnogo ima. Pošto su oni to uradili, znači oni su izvodili tu štetu. Oni su NATO pakt. Da, oni su NATO pakt, govorimo o obligacijama, govorimo o pravu. Mi smo ovu priču uveli u pravu, mi moramo da svedemo na pravni sistem. A šta je korak sledeći? Samo ovako, da vam kažem. Pošto je to država formirala komisiju, država bi trebala da formira i jedan tim koji se konkretno bavi. Mi imamo italijanske presude, imamo. Šta je gospodin Tartaglia uradio? On je čak i zakon donio u italijanskom parlamentu. Italijanski parlament je donio zakon o uzročno-posrednoj vezi. Pa kaže da je i jedan dan da je neko boravio na Kosovu Metohiji ili u Hadžićima, italijanski državljanin, da umeđu vremenu oboleo, on ima pravo na besplatno lečenje, pravo na naknadu štete i sve ono što mu je potrebno. Znači, to plaća država njihova. Mi imamo da je neko ko je vodio tu alijansu i tu organizaciju, koja je pričinila nama štetu, prosta stvar. Ta organizacija je dužna, znači oni svi, to sve zemlje koje su članice NATO pakta, oni daju sredstva, oni imaju svoj fond, oni su dužni da naknade tu štetu. Šta bi ja predložio prvo? Prvo, da se utvrdi od Vranje dole do juga, da vidimo da li ima zaostale municije. Zašto bi Srbija, naša zemlja, ona to čini i radi, ali mi, da li imamo dovoljno novca, da li imamo dovoljno tehnike, oni su tehnički sigurno napredni od nas, da to očiste i da to urade. Druga stvar, zašto ti ne bi učestvovao u participaciji lečenja ove teške bolesti? Ja ne bi se uhvatio ovo pošteno, da budem pošten, da nije moja majka umrla od kancera. Ja sam rođen u selu Buštrnje, to je teritorija gde je bombardovana svakodnevno siromašnim uranijom. To je na jug Srbije, zna gospodin pukovnik. Prešao Bujanovac, ja sam morao, razmišljao sam, evo, dva puta organizujem međunarodne konferencije i kongrese o uzročno-posrednoj vezi, kako da dođemo do istine. Hteo sam da dođu stranci da govore o tome. Mi možemo, nas trojica, da 3 dana pričamo da smo u pravu, ali dok ti ljudi koji žive u tim zemljama ne kažu, čekajte, ovi ljudi su oštećeni, dajte kako da pomognemo. Mi na ovaj način, mi se obraćamo sudu, imamo još jednu vrlo interesantnu mogućnost, da taj NATO pakt ponudimo da putem medijacije rešimo. A zašto smo se vezali za pojedinca? Naša država radi svoj posao. Ali pojedinac, znači svakim danom ti ljudi oboljevaju u miru. Lečenje košta 1000 evra na mesečnom nivou. Koliko tih mojih seljaka možda plati? Moje selo je 10, pola sela je umrlo od kancera. Nikad niko tamo nije bolio. Moj deda živo 108 godina. A onda su počeli da masno umiru. Pa jeste zato što... Nakon 99. Tako je, zato što je ovde selo, izde su bazeni za vodu, a gore je bombardovano brdo. Pa to je toliko prosto da svakom je jasno. I lajku je jasno. Jasno. Znači, moj cilj je
i da naša država je formirala komisiju, da zahteva da zajedno to radi. Ja nemam, ja bih volio da se ti ljudi obeštete i svi ljudi u Srbiji, ne samo dole na jugu Srbije, nego ovde i u Ćupri, i u Kragovicu, i u centralnoj Srbiji. Da, krenemo italijanski model. Italijanski model ovako, Tatalja, svaki vojnik koji je oboleo, on se njemu javi i dostavi medicinsku dokumentaciju. Kao što se umeđu vremenu meni javilo preko 2000 ljudi koji mi dostavljaju medicinsku dokumentaciju kompletno. Vama se javilo? Meni se javilo. I vi to imate? Ja to imam, ljudi, i svakog dana sve više se ljudi javljaju i dostavljaju medicinsku dokumentaciju. Ja to pogledam i uporedim da imamo o kom se kancer radi i mi znamo koji kancer, pošto zajedno, ja se nadam da će biti on upisan u advokatsku komoru Niša i da zajedno podnesemo tužbu. Znači, on će učestvovati i on u svu svoju praksu koju je stekao u Italiji i, znači, 181 predmet, on nije malo, 500 predmeta u radu. Njegova kancelarija se samo 20 godina tim bavi. On je ekspert iz te oblasti. I ne postoji ni jedan drugi advokat na svetu. On je dobio 181 predmet pred italijanskim sudom. Tako, pred italijanskim sudom. I to mu potvrdio Vrhovni sud. Oštete se kreću od 300 do miliona evra. Od 300.000 evra do miliona evra. Oštete, jer standard je sve. Ali ja smatram da ne možemo mi sad u srpskom kod nas da primenimo standard naš oštete, već standard one zemlje koja je učinila štetu. Jer pogledajte, kada vi imate osiguranje, pa ne daj Bože neko na našoj teritoriji udari strance i dođe do, ne daj Bože, pogibije, plaća oštetu po osiguranju onog iz koje je zemlja. Zeleni karton vam za to služi. Ne možemo mi sad da mi toliko snizimo to sve. Ovo je jedna malo drugačija borba i mi tražimo istinu i pravdu za naše građane. Država čini ono koliko može. Ali ja za svoje klijente koji gledam kako svakog dana venuju i umiru, mi nemamo mnogo vremena, mi moramo nešto da uradimo. Što znači? Da se obratimo sudu. Šta ćete uraditi? Konkretno, čovjek je dobio leukemiju, mi ćemo njegovu kompletnu dokumentaciju, daćemo našim sudskim veštacima za onkolozima, sudske medicine, ljudi koji se bave drugim veštacima da urade nalaz, da zatražimo od gospodina Tatalju, odgovarajućeg italijanskog vojnika koji je dobio leukemiju, da njegovu medicinsku dokumentaciju, njegov nalaz, ona kako su veštaci u Italiji to uradili, i da spojimo i da podnesemo našem sudu. Da naš sudija može da vidi kako je to u Italiji rađeno. Da ima... I tužimo NATO pakt. I tužimo NATO pakt i kažemo, tražimo od njih obeštećenje za našeg vojnika koji je živo na Kosovu, za našeg Vranjanca koji živi dole u Vranju, za nekog iz Jagodine, gde je živeo blizu nekog, da kažem, nekog objekta koji je bombardovan i koji smatra, on treba da dokažemo uzročno posrednu vezu, da utvrdimo to što mi tvrdimo. E sad, izvinite, Pukovniče, izvolite. Dozvolit ćete mi samo dve stvari da kažem, a vi me pitate što. Naravno, naravno. Prvo, kada je bila ona nuklearna katastrofa u Japanu, jeste, američka vojska je uručila humanitarnu pomoć. Nisu se iskrcavali sa broda, nego su samo učestvovali sa distance. Tražili su po vojniku 13 miliona dolara obeštećenje. Država im je dala 3 miliona, znači oni nisu bili u mogućnosti da budu ozračeni. Ali je bila doza ozračenja nešto veća na račun tog rizika i mogućnosti oni su dobili. I drugo, nema razloga da vas molim, gospodine Aleksiću, ali vam sugerišem da proširite tužbu na teritoriju Kosova i Metohije iz dva razloga. Prvo, iz humanosti prema našim građanima, bez obzira koje nacionalnosti i nacionalne pripadnosti. I drugo, radi upravo iznošenja tog radioaktivnog smeća i uklanjanja za budućnost mladih generacija. Izvolite, sad odgovaram vama šta hoćete da pitam. Ne, šta sam htio da vas pitam. Vi ste vojnik. Da, jesam. Profesionalni vojnik oficir. Da, svakako. Jedno je vojska, drugo je politika. Da. I sad kad običan čovjek gleda ovu emisiju i sluša vas, kaže, mi će tužimo NATO pakt. Jeste Italija, ali Italija je članica NATO pakta. Da. Zato što hoću da vas pitam, da li je to borba Davida i Golijata? Kako tu izaći? Pa slušajte, ja opet se vraćam to, malo jeste, možda izgleda subjektivno, ali su, obzirom da su košare i po svojim karakteristikama, borbeno-taktičkim i svega što se dešavalo, da sada ne apostrofiramo,
izlistane kao dijamant na maču svih srpskih pobeda. Da, da. E, upravo ta borba se nastavlja. Zato ja kažem, ovo je, su Košare bitka koja traje. Znači, mi mora da se izborimo za... Nemoguće. I za NATO pakt, pa i za, da ne kažem, neke naše oficire je bilo skoro nezamislivo da ćemo mi da, da pobedimo, odnosno da zaustavimo NATO pakt na Košarama. Ali uradili smo. Ali to se desilo. Evo, neka preuzme komandnu palicu. Neka preuzme komandnu palicu, gospodin. Da odgovorim na to pitanje. Ako je gospodin Tatalija u Italiji dokazao zašto posrečnu vezu i uspio da dokaže članica NATO pakta, vrlo značajna članica NATO pakta, Italija je toliko, toliko vojnika ima iz Amerike, da ne govorim sve šta. I on je uspio da dokaže to. Mi u Srbiji smo na naše izvršene agresije. Mi smo predobar narod. I mi 20 godina o toj temi ne razgovaramo. Mi moramo da zatražimo. Ako mi ne zatražimo svoju pravdu i pravo, to neće nikad da se reši. Ja ne vidim ništa loše. Naravno. Ni u političkom smislu. Naše rukovodstvo čini sve što može. Da uspostavimo dobru saradnju. Mi nismo protiv saradnje ni sa NATO-om, ni sa Kinom, ni sa Rusijom. Ali ko je kriv, mora da plati kaznu. Ali štetu, ljudi, neko ko umire, mora da plati štetu. Mi imamo neku sudsku praksu, neke presude. Naša država je nešto ljudima i vojnicima isplaćivala. Imamo to. Da. Ali mi, štetu je pričinio NATO pak taj koji je upotrebio to. Ako imamo presude, krivična presuda Okružnog suda u Beogradu 2000. godine to utvrdio, molim vas. Vrlo ozbiljna. Ozbiljna presuda. Gde sa činjenicama, sa dokazima, imamo sve to. Gde su osuđeni po 20 i više godine. Znači, to nije neko na pamet radio. Ako imamo ovo u Italiji što je urađeno, mi pozivamo njihove stručnjake, dođu to da zajedno sa našim stručnjacima rade. Mislim da ne smemo da okrećemo glavu od problema. Mi možemo da zaboravimo to, svi smo mi smrtni ljudi, to će da prođe, mi ostavljamo problem našoj deci, našim unucima. Mi možemo to da zaboravimo. Sve je to u redu, mi možemo da se dogovaramo, da pregovaramo svim tim zemljama. Ali ja mislim, samo sud može da utvrdi uzročno-posrečnu vezu i samo sud može da utvrdi da je neko obavezan nešto da uradi. Da li će naš sud da to utvrdi ili ne? Ja ne znam. Mi ćemo da to tražimo. I mi smo spremni da idemo do suda u Strasburu. A zbog čega? A NATO nek se brani. Čekajte. Pošli svog branjaca. Da. Na ovaj način je povređena povelja o pravo na život. Mi smo 2004. godine potpisali konvenciju za ljudska prava u Strasburu, gde su sve mahom članice NATO pakta su iz Evrope. Oni su potpisali tu povelju. Da li nije pravo povređeno srpskom narodu, bilo gde u celoj Srbiji, koji oboli i uspemo na sudu, kažemo putem veštaka, znači onako kako treba, da njemu je pravo na život povređeno od nekoga koji je bacio siromašnu uranijom ili koji je bombardovao Azotaru, koji je bombardovao Petrohemiju, bilo koju, bilo neko koje je krivično delo učinio, mimo i presudu. Bombardovao si centar Niša, da, centar Niša, bacio si, poginulo 25 ljudi u Nišu. Kašetne bombe, čekajte, i niko za to ne treba da odgovara. Mi ne kažemo, mi ne tražimo nikakvu krivičnu odgovornost. To prepuštam, mi se ne bavimo tim. Mi se bavimo običnim čovjekom. Ja, kao advokat, se bavim mojom profesijom. Taj običan čovjek koji se razboleo, koji pati, tražim da se on leči, da mu se plati šteta, jer on je čovjek koji ne može da radi, imamo manje životnu aktivnost, imamo nematrulnu, nematrulnu štetu, da ne zamara vaše gledalce. To je ogromna šteta za jedan ljudski život. I mora naš ljudski život da vredi i da pođemo od pretpostavke da budemo odbiveni. Mi ćemo doći u situaciju da budemo pred sudom u Strasburu i da kažemo, izvolite gospodo, ovo su italijanske presude, ovo su srpske presude i tražimo jednako pravo. Tražimo pravo na život i ne mogu srpski građani da budu diskriminisani. I vi, pošto u Srbiji postoje mnogo organizacije koje se bave zaštitom života sredine, nijednog nisam video da se bavi ovom temom, da razgovara na tu temu, a u Evropi i svetu postoje organizacije koje se bave ovom temom. Sve zemlje koje imaju nuklearne elektrane imaju problem sa curenjem malo siromašnog uranijuma i njihovi građani imaju taj problem i njima se šteta nadoknađuje. Zašto kod nas to mi ne bi imali pravo da tražimo? Mi, ponovo ponavljam, mi želimo samo istinu, pravdu i smatramo, samo sud to možda utvrdi. Ja sam razmišljao da podnesemo tužbe i pred nekim sudom u ovim zemljama, ali znate, evo, iskustvo.
i ljudi koji su poginuli, novinari RTS-a, tražili su u Italiji, podnijeli su tužbu pred italijanskim sudom. A znate zašto? Tužba je odbačena zato što nisu građani Italije, nemaju državljanstvo. Smatra sud, čak je i sud u Strasburu zaključio, da naši građani ne mogu da tuže tamo jer nemaju aktivnu legitimaciju za vođenje spora. Oni nisu građani Italije, pošto su već vidjeli da se to donosi. Jedini, ja sam čak i u Nemačkoj razgovarao sa advokatom koji je bio pre dve godine sudija Ustavnog suda, jedna velika organizacija Ilijana koja se brovi protiv osiromašenog uranijuma, čak sam dobio i nagradu, ja sam jedan film dokumentarni snimio, Uran 238, moja priča, dobio sam i nagradu prošle godine u Berlinu i razgovarao sa tim čovjekom. On je rekao, gospodine, ne prostaje drugo nego da tražite pravdu pred vašim sudom. Imate sud, imate onda Međunarodni sud u Strasburu, gde ste, vaša država je potpisnica kao sve ove države i pravda mora da se zadovolji. Čak u međuvremenu, svi ti ovi ljudi koji dostavaju medicinsku dokumentaciju, ja se obraćam u Ujedinjenim nacijama u Ženevi. Znači, to prevedem na engleski i tražim da obavestim. Postoji komitet za zaštitu ljudskih prava pri Ujedinjenim nacijama u Ženevi, koji se bavi zaštitom ljudskih prava. Imamo 6 nezavisnih istražitelja, a među njima istražitelj za zaštitu životne sredine i za zaštitu ljudskih prava. Ja se njima obraćam i tražim da oni dođu iz Ujedinjenih nacija da vide šta je posle 20 godina urađeno. Gospodin Pukovnik zna da je jedna delegacija 2000. godine došla UNEP organizacije iz Ujedinjenih nacija, pa je napravila jedan izveštaj gde je rekla da je opasno živjeti u Boru, u Kragujevcu, zbog ovih svih izlivanja, hemije, da je opasno živjeti. Mi ih sad pozivamo da dođu da vide imenom i prezimenom sa njihovim medicinskom dokumentacijom, da dođu da vide da su njihova ljudska prava povređena. Do sada niko ništa nije odgovorio, ali ja sarađujem i sa jednim profesorom Alfredom Morom, to je profesor međunarodnog javnog prava iz Berlina, on je profesor u Berlinu i u Njujorku, i njegov je predlog da se obavesti Ujedinjene nacije, da se kaže da moj klijent ima taj problem. Znači, mi moramo da dođemo pred tim međunarodnim nekim sudom, ako ne može naša država ili u situacije sada, u kakvoj smo, ja sve to razumem, nije lako. Nije lako i našoj strani i sve. Ali mi za pojedinca, možemo za pojedinca da se borimo. Velika je stvar što je naša država formirala ovu komisiju, velika je stvar što se formira ta komisija koja je u istoj Italiji formirana. Ovo što se radi sada dok je ovaj moj kolega došao do tog rezultata, četiri vlade su prošle dok su usvojile taj zakon i utvrdili uzročno-posrednu vezu. Znači, ni tamo nije išlo lako. I tamo je bilo problem. Ali je dokazano. Ali je dokazano. E, samo mi hoćemo da tu pozitivnu sudsku praksu i način na koji se radi u Italiji prenesemo ovdje u Srbiji. I da se kolege advokati priključe i da traže pravdu za svoje klijente. Ništa drugo. Da. Da se malo vratimo na Košare. Da. Pukovniče, na Veliki petak 99. godine počeo napad na kanalu Morina, znako? Ne, počeo je u ranim jutarnjim satima demonstrativni napad, da. To je bio lažni napad, to sam htio da kažem. Znači, on je izazvan efektivima dejstvom artiljerije i to je vatrena priprema. Ali koliko je to bilo dobro pripremljena ta cela operacija Košare, tako? Oni su to vrlo temeljito pripremili, normalno bavili se studiozno. Između ostalo, od početka... Znači, to govori koliko je to važno bilo. Da, da. I za NATO i za njih. Da, da, za NATO. Oni su računali da će sa tolkom silinom napada na tom prostoru koji je kapaciteta jednog bataljona napraviti klin i odvojiti naše snage u Metohiji, konkretno 549. i 125. i da produžiti dalja dejstva, povoljna dalja dejstva kroz Metohiju i da raseku snage prištinskog korpusa i da produžavaju dalja dejstva prema Srbiji. Između ostalog, pukovnik Johnson je pre jednu godinu, dve, engleski pukovnik koji je u to vreme došao sa Englezima na prostor u multinacionalnim snagama, a učestvuje u operacijama, pripreme operacije, govorio je doslovce da smo prošli Košare, danas bi pili kafu u Beogradu, Kosovo bi bilo mnogo veće. Znači, oni su hteli faktički da zaokruže celo Kosovo, da stave pod okupaciju, čak i možda i do Niša, i da time Srbiju dovedu u nepovoljno položaj, okupacionu zonu, malte ne Srbiju da pretvore. Ono što je još bitno, oni su imali mogućnost izviđanja iz vazduha i sa zemlje
znali su raspored naših snaga, ono što bi se reklo u glavu vojnika. Proučili su taktiku obezbeđenja granice tih desetak dana, ono što bi se reklo, znali su oni to i ranije, ali su hteli upravo neposredno pred napad da ne dođe do nekih izmena i tako dalje. I onda su upotrebili silinu napada, 2,5 hiljade ljudi po našoj proceni je u tom prvom ešalonu, u prvom talasu u stvari krenulo na obezbeđenju granice. Se na samoj graničnoj liniji nalazilo 110 vojnika, a s tim da je jedan deo bio na odmoru, to je znači nekih možda 50-ak vojnika je bilo na tim zasebnim mestima, i po dubini je još bilo negde oko 100-tinak vojnika dubinsko obezbeđenje granice, kako smo mi to tada kreirali i 98. i 99. pre Velikog petka. Ali to hoću da vam kažem, znači oni su to studiozno planirali. Mi, nažalost, kažem, posle bitke svi su generali pametni, svako normalan je očekivao da glavni pravac, ako ide za Albanije, da ide upravo preko Morine, zato što je tenko prohlada, operativno, taktički zadovoljava kapacitete, upravo da postignu ovo što su hteli, drugo, i podrška iz vazduha, imaju jednu širinu fronta. I mi smo odgovorili to za nekoliko sati. Znači, dovedene snage iz dubine, postavljen je, izvršen protiv napad za taj deo teritorije, jedno od 300 zavisi uz graničnu liniju i konfiguraciju terena, koliko su iskoristili mogućnost da uđu u naš prostor. I onda 11., 12., 13., 14. smo i mi apsolutno očistili se jedne tačke kote 601 koja je dominirala nadmorske visine 1873 metra i bira je u klinje, imala je povoljan prilaz prema Bajram Curiju, prema teritoriji Albanije. I držali smo odbranbeno 67 dana gde se vodila bitka celodnevno, od ranih jutarnjih sati do kasnih večernjih sati. Non stop. Da vam pravo kažem, non stop. Avijacija je dejstvovala svakodnevno, ali ne celom dužinom linije fronta 20 km, nego po segmentima. Pokrije jedan segment jedinice 5-6 km, pa sutra da nastavlja ili u toku dana napravi vrednost. Njihovo napadno dejstvo isto su tako izvodili uz podršku avijacije. Dešavalo se danima da taj međuprostor koji je bio između naših i njihovih snaga, zavisnosti opet od konfiguracije terena i drugih taktičkih uslova, od 50 do 120 metara da je prelazio ta tampon zona, ako je mi možemo tako zvati, iz ruke u ruku nekoliko puta dnevno. Znači, celodnevno se vodilo ovo. I ono što je najbitnije, znači, u tim okolnostima najmanja neopasnost, opasnost je bila velika, nego najmanje poteškoće je bilo vođenje borbenih destava. Još već otežavajuće okolnosti su bile konfiguracija terena, zatim vremenski uslovi, kada ne u toku dana se izmenjuje godišnja doba, nego u jednom satu se izmenjuje godišnja doba. Dešavalo se, ne znam da li ste to nekad doživjeli, više puta, znači ne jedan dan pa kao pamtimo taj dan, nego više puta u periodu od tog 9. aprila pa negde skoro do početka maja, znači ceo taj april, da je vazduh zaleđen. Znate ono? Znači, baš vazduh zaleđen. Da vi ne možete da dišete zato što ta temperatura iz tela koja ide, ona faktički ledi taj vazduh. A da ne govorimo po teškoće koje su podneli ti mladi vojnici, podoficiri, oficiri, svi koji su bili tu sa mnom. Ja sam bio komandant, da vam pravo kažem, i ja sam obilazio front, ali ja obiđem, pa sam uveče kada treba da odmorim, ispred mene je front. Ja u ratu, prva 3-4 dana sam nosio pušku, posle sam nosio bombu, jer znam da je tu silina vojske, da ta njihova snaga stvarno je bila nesalomljiva. Znači, zakletva njih, evo uporedbe, u Prvom svetskom ratu vrhovna komanda izbrisala Gavrilovićev puk sa brojnog stanja za odbranu otadžbine. A ovde se dešava nešto sasvim drugo, a to je da vojnici, podoficiri, oficiri brišu svoje živote iz brojnog stanja, ostaju da brane otadžbinu. Znači, mi smo imali u dva navrata mogućnost manevra snaga po dubini teritorije, znači naređenje od visok nivoa, izveštaji sa Košara su išli, ni pedalj srpske zemlje neće pasti u neprijateljske ruke. Znate koja je to snaga vojnika? To je mogao da donese komandant. Verujte da
da bilo ko, da je neko pokušao tih dana u tim ključnim trenucima da dezertira, da bi ga drug do njega likvidirao, ne bi mu dozvolio. A slušajte, svako ima pravo na određenu slabost, određenu trenutku ponašanja, kad je predočena takva sila, kad gine se, znači gine se i drug do druga. I možete da zamislite njihove zadnje reči, znači oni su zavetovani, bili otadžbini, da će da brane svoju veru, svoju porodicu, otadžbinu, ma koje vere bili. Ja sad koristim priliku ovde, 2,5 godine smo mi, jedna grupa, ajde da ne bude da se hvalim sa mnom, vodili polemiku, raspravu da u Novom Pazaru Naser Vučelj dobije ulicu koju je poginao na Košarama. 2,5 godine, razumem. Zato što se neke političke strukture koje nisu naklonjene ovoj otadžbini i htjele su da uz to ime daju ime nekom albanskom vođi u Novom Pazaru da nosi svoju ulicu i tako dalje. Znači, tu su svi ko jedan na prvom mestu stavili Srbiju, a onda svoje živote negde na kraju. Vi ste razgovarali svakodnevno s njima? Svakodnevno sa njima, kada bi ja prošao... Trebalo održavati motivaciju. Motivaciju. Ali slušajte, evo jedan primjer, mada sam govorio nekoliko puta. Znači, kad vojnik biva ranjen i ja obilazeći, pa dođem sa nekog, da ne kažem, iza njih i sretnem 10 vojnika, potom sneg 2,5 metra, recimo na Maja Zezna, prema Mrčaju. I oni izvlače tog vojnika, njih 10, jedan, ne mogu da ga nosi jedno u šatorsku krilu, on je ranjen u svesnom stanju. I ja sada bi njega ohrabrio, kažem, junače, nađeše te ovi zlikovci. A on meni u svesnom, u polu, da ne kažem, čekajući smrt, kaže, komandante, ovo što radite, ni malo nije dobro. Što, rode moj, kažem ja. Prvo, dozvolili ste da ovo desetorica idu sad sa mnom, oslabljena je linija, tako su oni to zvali. Drugo, i ja da sam ostao tamo, mogao sam još neki otvor da pružim, a i vi i ja znamo dok dođemo do junika, to je 5-6 km trakom peške, treba po tom stegu, kaže, ja ću biti mrtav. Ja, da samo pogledam, okrenem glavu i da ne kažem, u prvom koru kažem, ne, ne, ostaćeš ti živ. Mnogi su ostali živi, ali mnogi nisu ostali. E sad možete zamisliti koja je snaga tog srpskog vojnika koji, da izvinete na izrazu narodnim rečnikom, kuraži svog komadanta da izdrži, a on, to je kao normalno da pogine, nije normalno. I ginuli su, istinski su ginuli, zadnje reči su bili za ovu zemlju, treba umreti i mrtvi ćemo braniti ovu zemlju. I čitali su molitvu kad bivaju ranjene, Bože, primimo raj, jer smo mi pakao već prošli. To su bili junaci, heroji i ja, dok sam živ, ovu bitku ću voditi da svi oni, svi koji su branili ovu zemlju a priori, ali taj segment na Košarama mora dobiti još samo jednu stvar. Dosta toga je regulisano i zakonom i on će se dopunjavati i ovo, a to je spomenice koje će biti materializovane, da im bude tim spomenicama lično zagarantovano, apsolutna, kontinuirana i kvalitetna zdravstvena zaštita. Samo ću navesti kako to ja zamišljam i kako je. Ako njega, ne daj Bože, zaboli ispod levog rebra i sumlja se slepo crevo, ulazi u kliniku Miloš, oni ga observiraju, izleče, on pokaže svoju člansku kartu, a oni napišu profakturu za zdravstveni republički fond i naplaćaju da on s time nema ništa i da oni koji su sposobni rade, obezbedi im se posao da mogu da rade, a oni koji ne, da im se određena materijalna nadoknada da da uživaju ne privilegije, nego upravo ovo čemu, ono što su izgubili, jer ne mogu normalno da se bave svojim zanimanjem koje su imali pre. To je vaš predlog. Moj je predlog da imam tri varijante, ja sam to dostavio svojevremeno tada generalnom sekretaru, odnosno sa gospodinom Selakovićem, u tri varijante. Najadekvatniji i iskreno da budem, bilo bi najrealnije da svi imaju primanja u visini nacionalne penzije sa postojećim primanjima. Ja imam penziju, nacionalne penzije su recimo nešto, tu razliku je. A svi koji nemaju nikakva primanja da primaju, odnosno. Druga varijanta koja je, ajde, jeftinija možda za državu, mada to minorni su izdaci, da su u visini onog prosječnog statističkog dohotka svima, to je nekih 35.000, ne znam koliko, i
zadnja varijanta, oni koji nemaju nikakva primanja, ni invaliditet, ni ništa, imaju samo taj dodatak, a svi ostali koji bilo, i onu razliku, recimo, imaju neki koji imaju invalidnost nekih 5-6 hiljada, pa do tih 35 hiljada da im se to nadoknadi, ili ako rade za 20 hiljada da im se nadoknadi to od toga. I mislim da bi to bilo realno, korektno i za buduće generacije da znaju da otadžbina svakog trenutka će stati za oni koji su je branili i odbranili, a mi sad možemo da pričamo šta hoćemo. Srbija je pobedila NATO pakt. I to mi mora da uvažimo. Ali su završavamo emisiju. Ajde da probate da damo jedan zaključak. Šta vi dalje radite? Šta se dalje radi i kada? Ovako, radi se tako što svi, da kažem, pošto vaša televizija je vrlo gledana i u Nišu i u celoj Srbiji, svi oni koji su bili na Kosovu i Metohiji, pre svega kao rezervisti, vojnici, policajci, oficiri, koji su umeđu vremenu obolili ovih teških bolesti, da se jave moji kancelari, telefon je 063-421-394, da pogledamo tu medicinsku dokumentaciju, da vidimo i da u konsultaciji sa advokatom iz Italije, da vidimo da li imamo takav slučaj, da li je on tako nešto uradio, da proverimo i da li možemo za njega da podnesemo tužbu. Pod broj 1. Svi građani koji žive na Kosovu i Metohiji, svi građani koji žive dole na jugu Srbije, oni se javljaju i dostavljaju medicinsku dokumentaciju. Ništa ih ne košta, mi to pogledamo i pripremamo tu tužbu gde ćemo u ovi pet tužbe gde ćemo da podnesemo i predlog za medijaciju, za mirno rešenje spora. Znači, mi smo ti, mi ne želimo s nikim da se, da kažem, da budemo sa te pozicije, mi tužimo i sad nego. Mi želimo da mirno rešimo spor i pozivamo NATO pakt. NATO pakt je prisutan u Srbiji, sarađuje se, potpisan ugovor između nas i njih. Imaju oni kontakta da dođu, da vide šta se dešava na jugu Srbije. Kad se mogu očekovati prve tužbe? Prve tužbe, ja se nadam da ćemo do kraja godine da podnesemo sa predlogom za mirno rešenje da svi ljudi koji sumnjaju, znači njihova bolest, oni razgovaraju sa svojim lekarima, lekari znaju da li je to posledica siromaštva u granima, postoji i kod nas vrhunski lekari sa kojima sam razgovarao i u Nišu koji su već i veštačili ovakve stvari. Mi imamo, ja ponavljam, imamo presude za neke naše vojnike koji njihova bolest koja je posle siromašnog uranijuma, imamo takve presude, ali mi ovaj put želimo da se obratimo NATO paktu, da oni koji su to uradili, koji su pričinili štetu, da je nadoknade, znači što tiče naših građana, a ostavit ćemo našoj državi da razgovara, da nađe najbolji način i najbolje rešenje kako da se ovaj problem reši. I najbolje bi bilo da se to reši sistemski, onako kako je formirala naša država, naša skupština, tu komisiju, da naši ljudi učestvuju i da razgovaraju. Imamo pravo sada da razgovaramo i da ovo. A mi ćemo da pokrenemo postupak, ja lično, sa gospodinom advokatom Tataljom u Srbiji, da podnesemo tužbe, da dostavimo sve dokaze i da onako radimo kako je on u Italiji dokazao. Ja sam siguran u pobedu, ono što je gospodin malo pre pukovnik govorio, naježio sam sav, znači, mi ne smemo zbog tih ljudi da ne budemo, ne kažem hrabri, nego da zaboravimo nešto što nije ni po Bogu, nije ni po našem, da kažem, u našoj tradiciji, da takve stvari, da pređemo preko toga. Lako je to kad neko drugi, ali ovo su ljudski životi, ovo su naši roditelji, naše rođaci, braća, sestre, mi moramo da se borimo za njihovu pravdu. Bez obzira i ljudi koji predstavljaju našu državu, sigurno čine koliko mogu, ali mi moramo da se borimo. I jednu stvar, mi moramo da promenimo nešto u našem ponašanju. Ne možemo da očekujemo od drugoga da neko uradi za nas ako mi sami to ne tražimo. Gospodine Aleksiću, pukovniče Đurkoviću, hvala vam što ste bili gost Palma Plus. Hvala i vama. Poštovani gledalci, bila je emisija Politikon televizije Palma Plus. Moji i vaši večerašnji gosti bili su pukovnik Ljubinko Đurković i advokat Srđan Aleksić. Ja sam Stevo Grkinić i hvala vam na pažnji.